Svakome od nas se smenjuju lepi životni periodi sa periodima izazova i teškoća. I u vezi sa teškoćama, u Novom Zavetu, u prvoj poslanici Svetog apostola Petra, glava 5, stih 7, čitamo savet: sve svoje brige položite na njega, jer se on stara za vas. Jer ne postoji prosečan čovjek koji ne posjeduje neke brige. Ljudski život je takav da brige dolaze i odlaze. I nemojte ni pomisliti da postoji iko pod kapom nebeskom od ljudskog roda ko ne prolazi kroz periode ozbiljnih teškoća i ko nema nikakvih briga. Možda gledate u nekoga i mislite da mu je sve kako treba. I možda mu zaista jeste u tom periodu. Ali u ovom svetu sve je prolazno. Svet dualnosti koji smenjuje lepote i teškoće. Tako da lepe periode smenjuju periodi izazova i teškoća. A periode teškoća i izazova potom smenjuju lepi periodi. I tako do kraja života. Samo onaj koji se umom sasvim vezao za Boga i uzdigao iznad svojih prevarnih čula i uzdigao iznad ovog prevarnog sveta, takav nema briga jer ih je stvarno do kraja predao Gospodu. Dakle, i dalje ih ima, ali ih je po rečima svetog apostola Petra položio sve svoje brige na Gospoda da se on postara. Svi drugačiji ljudi zauzeti su sekiracijama oko dolazećih briga. Taj koji se umom vezao za Boga i predao mu se, ima tako snažno poverenje na Gospoda da se potpuno oslanja na njega. I tako završava svoju brigu. Jednostavno je, predaje Bogu u ruke i tu sasvim završava sa svojom brigom. Dakle, ona je i dalje tu, ali ga se ne dotiče. I to je jedan način življenja. A drugi način življenja je kada isto briga je tu i ja se satirem sekirajući se oko briga. Ako biste hteli čuti Hristov savjet u vezi naših briga, skraćeno u samo dve reči, onda bi njegov savjet glasio: nemoj brinuti. To je Hristova poruka za nas. Ne brini. Ne dozvoli da te mogući sutrašnji problemi danas mentalno rastršu. Naravno, to je lako reći, a teško primeniti. Jer svi smo mi većinom svesni Božije moći, svemoći. Znamo da je Bog više nego sposoban da se pobrine o svemu u ovom svetu, jer je On stvorio ovaj svet i On sve drži u svojoj ruci. Pa brine i o nama. Ali nas iznutra izjeda pitanje. Da, Bog jeste svemoguć, ali da li će se pobrinuti i za mene? Omiljena emocija koja voli da nam se nametne jeste strah da li će Bog zaista ispuniti svoje obećanje da se On pobrine o našim problemima. Gospod kaže: ne brini, predaj svoje brige meni. Da, ali nama dođe misao, da li će se zaista pobrinuti za mene ili je to samo prazna reč? I tako čitamo Bibliju ili slušamo propoved u crkvi o Božjim obećanjima pomoći, e a onda se prišunje neprijatelj i šapne ti na uvo:
šta ako to nije tačno? A šta ako se to ne ostvari? Šta ako to ne postoji? E, to je osnovni strah i zebnja svakog verujućeg hrišćanina, strah da li će Bog stvarno ispuniti svoje obećanja ili je to samo neka prazna filozofija. I na tome se peku i kuvaju većina ljudi u suštini. Tako kreće briga. Briga izrasta na strahu. Briga izrasta kao rezultat sljedeće misli. Stvarno bih voljela da je tako kako Bog kaže, da će On da se pobrine. Voljela bih da verujem. A zapravo ne verujem. A lako možeš reći da ne verujem, jer nemam mir. Nisam opuštena, nego sam pod stresom. Kako to uraditi? Kako to nešto ostvariti? Lako vidiš kako ne ulazim u taj mir, tu spokojnu opuštenost. Kad se prepustiš Bogu i predaš njemu u ruke da bude kako treba da bude, a ne kako ja hoću da bude. Ne ulazim u mir i opuštenost, jer jednostavno ne vjerujem da će Bog pomoći i zaštititi. Ili zato što previše želim da bude tako kako ja želim da bude. Ako još ne vjerujem da će me Bog zaista pomoći i zaštititi, to znači da sam još u strahu da nemam zaštitu od njega. E, a to je strah koji neprijatelj ljudskog roda želi da spusti na svakog čovjeka. I kad tolerišemo taj strah, onda zagađujemo poverenje u Boga. Jednom sam negde pročitala nešto jako interesantno o brigama. Kaže, briga je vera u negativno, poverenje u neprijatnosti, uverenje u katastrofalna dešavanja, vera u gubitak. Briga je uvek zabrinuta o budućnosti. Briga je zabrinutost o nečemu u vezi čega ne možemo ništa uraditi i oko čega čak nismo ni sigurni da će se desiti. E pa zato, kad počnemo da se brinemo, najbolje da se zapitamo, čekaj, ko sam ja? Jesam li ja dete Božije? Ili sam nevernik i ateista? Jer ako se brinemo o stvari na koje nam se možda mogu desiti, onda reagujemo kao oni koji nemaju familiju, niti imaju nebeskog oca. Reagujemo kao siroče. A mi imamo nebeskog oca koji nas voli, koji brine za nas i zna da imamo razne potrebe i planove koje nam je neophodno ispuniti tokom života. Samo naravno, sve će se to odigrati na način kako treba da bude, a ne kako mi zamišljamo u svojim površnim predstavama kako bi to trebalo da bude. Pročitala sam dalekoistočnu priču o jednom mladom bračnom paru koji se tek venčao i brodom su krenuli na svadbeno putovanje. Mladoženje je bio kapetan tog broda i desilo se da su upravo njegovim brodom krenuli na putovanje. I posle par dana brod je upao u užasnu oluju. Svi su se strašno uplašili, osim kapetana mladoženje, koji je bio savršeno miran.
I njegova mlada žena ga je pitala, pa kako to da se ti ne plašiš, a svi ostali su u strahu? I mladić je odgovorio, evo sad ću da uzmem jedan mač, savršeno naoštren. I ako bih uzeo taj savršeno oštri mač i postavio ga tik iznad tvoje glave, da li bi se ti uplašila za svoj život? Pa njegova mlada žena je odgovorila, ma kako da se uplašim kad je mač u tvojoj ruci? A odlično znam da me ti potpuno voliš i da mi ti želiš sve najbolje. Znam da mi nećeš nauditi, zato nemam strah. A muž je odgovorio, e pa, zato se ni ja ne plašim ove oluje. Znam da je sve u Božjim rukama. I znam da me on voli. I znam da mi želi sve najbolje. Zašto bih se plašio? Ono što treba da se desi, što je korisno za mene, što je korisno za nas, to će se i desiti. A mi kad posmatramo, zanimljivo je da je Bog podelio naše vreme na dane i noći u kojima odmaramo od dana. Tako da nam dan nije spojen u jednu predugačku celinu koju ne možeš da prevariš, nego su podeljeni u male celine koje svako može da ponese i preradi. Tako svaki dan ima svoju količinu mira, svoju količinu radosti, izazova, nevolja koje je potrebno prevazići. Svaki dan je nova prilika da se nosimo sa dešavanjima života. I ako vam ništa do sada rečeno nije bilo od posebne koristi, možda će vam pomoći jedan izuzetno mudar stih koji je meni jako pomogao i nalazi se u 5. knjizi Mojsijevoj, glava 33, stih 25, gde piše: dokle traju dani tvoji, trajaće snaga tvoja. Ovo je fantastično Božije obećanje, da je On tako oformio život u nama, da ćemo imati dovoljno snage za svaki dan života, do kraja života. I ovo je divan podsjetnik da naš svaki dan ima svoje potrebe, ali da Bog daje i načine kako će te potrebe biti snabdevene onda kad treba da budu snabdete, a ne onda kako mi smatramo da treba da budu i kad treba da budu. Svaki dan ima svoju teškoću, pa zato nije korisno pozajmljivati u sadašnjosti te teškoće iz narednih dana. Ako danas brinemo brige sutrašnjice, na taj način nećemo iscrpeti tugu i teškoću i brigu iz tih budućih dana, nego ćemo samo iscrpeti snagu koja nam je data za današnji dan. Pa zašto bismo to radili? Brigom ne postižemo ništa. Samo sužavamo svest i sprečavamo mogućnost dobijanja novih ideja kako da se izvučemo iz situacije. Bog nam je obećao milost i blagoslove za svaki dan ponaosob. Zato da zaključimo, koje su vaše brige? Možda bi bilo dobro da zapišete 5 najvažnijih briga. Da li ste ih predstavili Gospodu? Predstavite Gospodu tih 5 najvažnijih briga. Uvedite ga u svet svojih briga. Pitajte ga da sa njima učini ono što je za vas najkorisnije. Okrenite listu vaših briga u molitvenu listu. Tražite od njega mudrost i mir,
Tako da u opuštenosti živite svoj život u ovom svetu nespokoja, strahova i briga. Eto toliko od mene danas i želim svako dobro učvršćenje i dobro zdravlje u Gospodu Hristu.